Ja mislim da sad možemo da pogledamo prvi crtani film koji je bio. Da, možemo. Da. Da pogledamo prvi crtani film koji je nastao, a onda nam se i u studiju priključuju Marko i Luni, s kojima ćemo tumačiti sve druge crtane filmove koje nismo sad spomenuli i šta je to sporno kod Damba, Petra Pana, Sunđer Boba i ostalih. Maša i Meda. Maša i Meda, da. Ali nekako mi deluje da uopšte nismo tumačili do ovog trenutka nijedan crtani, a da smo uživali u... Štrumfovi isto, položaj žene u štrumfovima je bio. Eto, imamo svakakve teme, tako da ostanite uz nas. Pre toga gledajte prvi crtani i nastavljamo razgovor. Da, evo, vratili smo se u studiju, pogledali smo crtani koji je nacrtan, bukvalno, i ništa se više ne dešava u njemu. I vas dvojica ste nam se priključili. Hvala vam što ste došli. Smešno ti je. Kao koga ću prvog da pita? Marko, tebe hoću. Izvolite. Sad smo pričali o Pepele Tvoro, ali istraživajući celu ovu temu, shvatili smo da u svakom crtanom filmu ima nešto sporno. Pa, mislim, ima ako tražiš, naći ćeš. I neki su to radili. Znate koliko ima spornih stvari u Bibliji? Da, to si upravo. Kako smo došli uopšte do tog momenta da non-stop nešto tražimo i sad nam ne valja ni Dumbo? To si ti, Luni, rekao zbog čega ne valja Dumbo. Ajde, možeš ti da nam kažeš zašto ne valja Dumbo? Pa, ono što se desilo sada u Americi, to je da je Disney Plus u stvari zaključao određene crtane filmove za mlađe od 7 godina. Zbog nemogućnosti da kritički razlože sebi u glavi kako neke stvari funkcionišu, a mi u Dumbu imamo neke vrane kojima glas daju Afroamerikanci i koje pevaju neke uvredljive stvari danas za moderne Afroamerikance. I onda tako neke stvari prosto budu problematične, kao ne znam kako su predstavili Indijance u Petru Panu ili Azijate u Mazi i Lunji. I postoji natpis na početku crtača gde piše kao u ovom crtaču postoji na određeni način prikazani neki ljudi i neke rase i kao imajte na umu da su to bilo neka druga vremena. Ali koliko sada deca obraćaju pažnju? To koliko deca generalno obraćaju pažnju na pesmu koja se čuje, na Indijanci ili na bilo koje sporedne likove u crtaču? Da li obraćaju uopšte pažnju na to? Pa, znaš kako, sigurno da ne. Ja ne znam ni da li današnje deca uopšte znaju ko su Indijanci. Mislim, ako to, evo, i to što si ti pomenuo, znači, potpuno jedno vreme nosi svoje karakteristike. Što se tiče konkretno Indijanaca, ja ne znam, da li bi moja deca, recimo, znala da odgovore ko su Indijanci. Dakle, zato imamo i ovo što smo malo pre rekli, jedan kritički osvrt, upravo zbog toga. Neke stvari su se promenile. Neko novo doba nosi neke nove karakteristike, ali verujem da bi za neke novije crtane filmove i tekako znali da daju svoj komentar i deca i da daju svoje kritičko mišljenje, mislim na stariju decu od 7 godina, da imaju neki svoj stav i prema junacima i prema nasilju i nenasilju i tako dalje. Tako da u tom kontekstu da, mislim da deca vide dobro, apsolutno vide dobro ono što vide. E sad mi što pamtimo neke druge crtane filmove i imamo neke druge
druge, jel ta? Lepše. Neke, jeste, pa za nas moguće da. Za nas lepše. Za nas samo. Ali za njih, ali to za njih ne važi. Da, evo, to je Marko će reći. Zapravo, zaista, živimo u jednom, kako da kažem, vremenu gde odbacujemo ono što su vrednosti današnjice. Ali zašto to radimo? Zato što ne poznajemo svoju decu. Odnosno, ne poznajemo njihov svet. Današnji, prvo, način razmišljanja, način učenja i percepcije je potpuno izmenjen. Mi nemamo više zelenu tablu koja je uopšte uočljiva bilo kom tinejdžeru, odnosno bilo kom detetu uzrasta od 7 do 14 godina. On neće primetiti učionici zelenu tablu. Niti će na njoj išta primetiti kao što će na nekom velikom ekranu, displeju ili nekom drugom. Znači, imamo jednu drugu vrstu sazrevanja i učenja i moramo da se pomirimo s tim da imamo jedno novo doba. I da onda u tom novom dobu tražimo nove vrednosti. To je suština priča. Nekako mi deluje da današnji crtači koji su kritički, a to su uglavnom Sundjer Bob, Maša i Meda, bili su Teletabis i ostalo, nama nisu bili kritični, a sada jesu. I kako se roditelj postavlja u toj situaciji? Kako sad ti koji si odrastao nad tim crtačima i ništa ti nije bilo sporno, kad ti dete nešto pita, kako se ti kao roditelj prilagođavaš detetu? Koliko je teško nama jer smo skroz druga? Evo ovako, znam jedan detalj, kao bila je sporna jedna epizoda Pepe Praseta, zato što male životinjice nisu nosile kacige kad su vozile bicikli. Mislim, nešto. I isto smo tu odnos prema bratu i sebičnost Pepa Prasata isto bila zamerena. I sad kao, ja pamtim to kao nisu nosili kacige, pa su taj crtani povukli, pa su im docrtali kacige, pa sad ne možda nađeš verziju bez kacige uopšte nigde na YouTube-u. Meni je to bilo naravno smešno. Potpuno mi je bilo malo. S druge strane, deca danas imaju pristup internetu i u sve moguće kao ono, ta, ne znam, roditeljska podešavanja, ono, većina ljudi to ne radi uopšte. I deca mogu da pristupe, sačuvaj Bože, stvarima. Naročito dok su jako mala, pa ti misliš da je to prosto nemoguće. Da ne znaju da kliknu, o stvari sve znaju. Misliš da ne znaju, tako. Ti samo misliš da ne znaju. Misliš da oni ne znaju da odu da traže nešto što sačuvaj Bože, a oni čak i to znaju. Tako da, mislim, imam utisak da je ovaj sad taj political correctness all over, da je malo preterano i malo čak izvitopereno, da je malo ušlo u sobstvenu negaciju. Svojevremeno je ono kao John Cleese rekao, politička korektnost će ubiti humor. I ja se s njim potpuno slažem, jer kao nisu baš sve stvari uvredljive. Znaš, i to je ono kako ja tumačim da bi se neko možda uvredio, a taj se možda uopšte ne vređa. Ali on je dao odličan primjer malo pre što su palile kamere za Speedy Gonzales. Da. Speedy Gonzales pokušali su da ga canceluju, to je stukinu, kao recimo ovo Pepele tvora. To je isti čovek radio, ili tako? Isti čovek, da. Međutim, ove Meksikanci ga ne daju. Kaže, mi nosimo sombreroje, imamo marame oko vrata i kao on je nekako simbol nacije. On je naš nacionalist. I zašto bi sad neki tamo korporativni beli čovek rešio da više ne postoji? Zato što misli da to nas vređa. A nas ne vređa, nego smo ponosni na to. Tako je, onda dolazimo od toga da li se mi razumemo uopšte. Jer da bi ja znala šta tebe vređa, moram da te poznajem na neki način. I onda krećemo, opet se vraćamo na ono da smo svi otuđeni i da imamo jako malu emocionalnu pismenost, jako malu empatičnost. Mislim, potpuno smo to izgubili. Jer ako sada u ovoj eri čak i ova pandemija je doprinela tome da budemo potpuno izolovani, posebno deca, da su svi na tim nekim igricama i nekim online raznoraznim, ja ne znam više šta sve igraju, i da tu oni više ne mogu da prepoznaju da li je sa druge strane taj neko ljut, tužan, da li mu to prija ili ne. Znači, potpuno smo izgubili kompas u tom nekom, ja kažem, edukaciji, bazičnoj u stvari, prepoznavanju ljudskosti, ljudskih nekih vrlina i osobina. I onda to, naravno da se to kalemi i u ovom kontekstu. Ali da mi se dogodila još jedna stvar koja je sad pitanje da li je totalno negativna ili možda čak ima i pozitivnu stvar. Dogodio nam se novi vid neverbalne komunikacije. Dobro. Recimo, smajli. Tako je. Koji, gde, mislim, ja znam onog što se smeje i onog što plače i onog što je ljut. A klinci imaju toliko nijansi u svojim smajlićima da oni zaista mogu potpuno neverbalno da komuniciraju. Tako je.
na način na koji roditelji neće uopšte biti svesni šta su rekli. Tako da mislim, to je... Naravno, uvek otvaramo drugo pitanje. Uvek kada jedno gasimo, drugo otvaramo. To je potpuno prirodno. I onda je naš roditeljski zadatak da se uputimo u živote svoje dece. I da budemo smešni. Tako je, da budemo njima smešni na njihov način. Pa, tako mislim, je, tako je. I da shvatimo da oni bolje od nas kapiraju mnoge stvari i da razumeju to što je na mrežama bolje od nas, tako da ih nekad treba pustiti da oni komentarišu. Pa ćete vi iz tog komentara vidjeti u kom smeru to ajde, zapravo sad, ide. Sad da iskoristim pa da... da ovaj... Često raspravljamo o tome da li je, da li deci treba ograničavati korišćenje ekrana. Da naravno, mislim, mi smo svi navučeni na ovo, pošto ne bi bili i oni, jer izazivanje dopaminske reakcije je potpuno logično. Znači, ja sedim ceo dan za kompom, ali u ruci držim telefon da malo proverim što se dešava. Da. Pa kako ovaj, zašto ne bi onda deca to htjela? Međutim, sad meni pada na pamet, mislim, pada mi na pamet u stalnom razmišljanju koliko da im uopšte to ograničim, jer iz moje pozicije, mojih godina i mog odrastanja, stalno mislim da im fali direktne interakcije, da im fali da trče po parku. Tako je. Ko što je moj deda mislio da meni fali da igram klisa, a mene to apsolutno nikad nije zanimalo. Sad sam ja u toj fazi. Korišćenje telefona, imam utisak da je elementarna pismenost mladih generacija i da ako nekom mladom detetu sada oduzmeš telefon, da će on biti funkcionalno nepismen u svom društvu. Ne, ja se potpuno slažem sa tobom. Da, treba da nađemo sredinu, a to je najteže. Naravno. Treba da nađemo sredinu. Pazi, ako gledamo sa biološke strane, čovjek je stvoren da se kreće. Dakle, njegova prva i osnovna... ne, ali zaista, to će bolje lekari i neko ko se bavi biologijom bolje reći. Ali suština je, dakle, imamo potrebu za kretanjem. I mi sada lišavamo u onom zdravstvenom smislu. Mislim da je loše da provodimo ceo dan pored računara. Mislim, to i mi radimo, naravno, i dajemo loš primjer. A nama je takav posao sada. Ali ne možemo, tako je, sad nam je. Ali moramo da ubacimo u taj svoj dan, moramo, dakle, da ubacimo kretanje. Kako se zove? Mi, ona... Vi, Nintendo Vi. Nintendo Vi, da. Eta, ono što smo igrali tenis ispred ekrana. Marko, to je već zastarjeno. Ima veze. Šta je novo? Ali to pamtim da smo igrali Nintendo Switch. Ne, ali igrali smo neki tenis ispred ekrana. Jeste, onaj kao tenis ili laserski onaj mač iz Star Warsa i to. Ja sam naučio da igram ležeći. Postoji rešenje za sve. Nisam mislila na to kretanje, ali dobro. Ja hoću samo da spitam nešto što je meni bilo neverovatno kada sam čitala Evo Luni, to mogu sa tobom. Kralj Lavova ima dve sporne situacije. Jedna je da se stric, to jest da stric ubija svog brata, koji govori na ubistvo. I druga sporna situacija koju mislim da ćemo mi pogledati posle, u oblaku piše seks. Niko to video nije. Kad smo gledali crtani, bili smo tužni zbog situacije, ali niko nije gledao da ja ću brata sada da gurnem, on će da umre i to je to. Ili šta piše od zvezda, pogotovo ne u tom periodu gde sad ja kao dete imam 7 godina i gledam... Mislim, ja sam gledala kao mlađa te crtače nekako Disney. Vezano za Kralja Lavova, mislim, prvo to gde postoji bratoubilački nagon, da se razumemo, on je kralj. Svi kraljevi u istoriji sveta su ubili svog brata, odnosno neko je ubio svog brata da bi postao kralj. Tako da mislim da to nije toliko problematična stvar ukoliko si svestan istorije. Ali on nije postao kralj? On nije, naravno, on je još i kažnjen za to, tako da, hvala Bogu. Da, imamo taj moment. U Disneyovom crtaču ipak... Očekaj, zar nije bio u nekom trenutku? Nije. Pre nego što se vrati. Pa jeste, on kao preotme i onda se Simba vrati, pa mu pa ga reši. Hamletovska priča. E da, i to ima moment da je Hamletovska priča. Međutim, to što piše seks na nebu i to, postoji ceo taj neki moment gde navodno Disneyevi crtači su tokom godina u te dugometražne filmove verovatno da bi se osvetili svom poslodavcu zbog loših uslova rada ili prosto čiste izabave, ubacivali sitne neke momente tako. I sad, ja sam na internetu pronalazio te stvari, ono da se, ne znam, komšinici kroz prozor vidi gola silueta ili tako nešto. U najrazličitijim filmovima tipa Mačke iz visokog društva ili Maze i Lunje ili tako nešto. Međutim, nikad nisam zapravo seo da pustim film i da nađem to da obratim pažnju. I onda me veliko je pitanje da li je to teorija zavere ili stvarno. Znači, nikad nisam to video u crtaču, ali također nisam ni tražio. Da. Mi smo negde izvukli, to jest našli smo na internetu, gde su ljudi gledali tako kritički i zaokruživali. Da, to su sve stilovi. Mi ne znamo da li je to stvarno
ili je to neki Photoshop, ne zato što ne tvrdimo da nije, nego ni on, ni ja, a verujem ni vi, niko nije gledao to da bi to tražio. Da, apsolutno. Ne. I sad morali bi da nađemo baš taj insert pa da vidimo da li se poklapa sa tom slikom. Jer to su sitni frame-ovi, oni su, ako su to stavili, oni su to stavili tako da ni Walt Disney ne može da primeti da se to nalazi u filmu. I u tom smislu to neko može, danas u vreme digitalnog, kada možemo da pauziramo stvari, mi možemo da nađemo na takve... I da falsifikujemo ako želimo. I također. Ali to je super zanimljivo s pozicije teorije zavere, baš zabavno. Majke mi.